U 18. kolu Srpske lige Istok fudbalski klub Radnički gostuje ekipi Trstenik PPT u Trsteniku. Na današnjoj konferenciji za novinare Marko Vidojević, trener, je rekao da je ekipa spremna za meč, iako se igra protiv jakog protivnika koji u prvom delu prvenstva nije imao ni jedan poraz na svom terenu. On još kaže da su se igrači dobro pokazali na prijateljskim utakmicama i da od njih očekuje pozitivne rezultate, osim Radičevića i Veličkovića koji su ovog puta van ekipe. Očekivanja se nisu promenila u odnosu na ono što smo imali u prvom delu sezone, ali imamo nekoliko razloga da budemo pre svega jako oprezni i jako obazrivi. Jedan ste vi napomenuli, a to je ta prva utakmica i prvo kolo gde su oni odneli dva boda odavde. Specifičnost svakog prvog kola je ta da tu generalno nema nekog favorita, pogotovo u zimskim uslovima, pogotovo u uslovima kad tereni nisu idealni za igranje. Gostujemo kod jedne ekipe koja ni jedan poraz nema u prvom delu sezone na svom terenu, znači da očigledno kad igraju u Trsteniku igraju s nekom energijom, igraju s nekom verovatno većom željom i požrtvovanjem nego na gostovanju. Niko nije uspeo da ih savlada, što ne znači da mi nećemo biti ti sutra. Filip Tolić, fudbaler fudbalskog kluba Radnički, takođe smatra da ekipa Radničkog ima velike šanse za pobedu. Nekako se taj zimski pripremni period uvek oduži. Loši su i uslovi, i vreme, tako da mogu da kažem da željno i spremno dočekujemo početak drugog dela prvenstva i naravno naše ambicije su iste, mi u svaku utakmicu ulazimo da dobijemo, to nema, ništa se nije promenilo, tako da apsolutno spremni idemo u Trstenik i nadamo se pobedi. Ovaj meč zakazan je za sutra 9. mart od 15 sati.